Ćao ljudi, ja sam Miša, pa da vidimo šta ste googlali o meni. Kliknite subscribe na Mondo YouTube kanalu. Nesuđeni košarkaš. Da, trebao sam da igram košarku, da idem da studiram na univerzitet na Havajima, ali eto, spletom nekih nesretnih okolnosti dobio sam onu klozu i otišao u potpuno neku drugu stranu, a to je gluma. Ali imao sam prilike da se vratim košarci sad u seriji Žigosan i u reketu. Tako da je dobra stvar što sam spojio lepo i korisno i košarku i glumu. Da, pet. Dobra serija i dobar poduhvat Balše Đoga. Njegov prvenac, prva njegova serija koju je on radio kao glavni reditelj. I mislim da je uradio odličnu stvar, stvarno. Dobar thriller sa dobrim glumcima, dobra ekipa. Odlične glumice, njih pet, stvarno nekako nose celu seriju. I jake su, autentične su, pečatljive su. Slavna sestra. Slavna sestra, da, smešno mi ima. Tamara igra predstavu Slavna Florence u ateljevu, pa mi je ovo. Slavna sestra, pa da. Jeste, ona je počela s glumom da se... Ušla je u te vode mnogo pre mene, ja sam nekako uz nju. Možda mi je i ona bila inicijalna kapisla i pokretač da i ja odem u te vode i da se bavim glumom. Dosta mi je pomogla, dosta me je spremala za fakultet kad je došao trenutak da se izađe na prijemni. Zajedničkim snagama idemo kroz ovaj posao. Eksplicitne scene. Eksplicitne scene sam imao stvarno u seriji Jutro će promeniti sve, tako da se tu prvi put negde i susreo sa baš eto takvom nekom malo onako pojačanijom eksplicitnom scenom. Ali je dobro, svi smo profesionalci, stvarno i Hana Beštić i Jovana Stojiljković, tako da, eksplicitne scene, glumci smo nekad dođi i to. Ožiljak, da. Ja sam taj ožiljak, to je zanimljivo, baš kao mali, dobio sam ga još u vrtiću. Imao sam stvarno četiri intervencije, četiri operacije, pokušavali su ono da skinu, ali zanimljivo je da sad reditelji i ljudi koji me zovu da radim, da glumim, nekako niko ne gleda da pokrije taj ožiljak, samo gledaju nekako da ga istaknu, naravno, osim ako ne igram neku ulogu baš uz koju ne ide ožiljak pa mora da se pokrije. Ponosni ujak, da, ponosni ujak. Dve male bebice, Staša i Petra. Kad god sam neraspoložen, kad god sam u nekom problemu, kad sam s njih dve nekako sve lakše i lepše i bolje i magičnije. Ćao ljudi, ja vas pozdravljam, gledali ste, googlali smo i vidimo se do neke sledeće prilike. Pozdrav!